I tako, ali već si rekao. volim i dragi Pa su mi, ja. nek mala izađe, pa ne, šta ću više pričat o njima, neću Pa im, znam. pa ja nek živi i zdravi, šta da im radim ja. Pa ja volio samo ući kod Bokija u onaj ormar, jedno, da se obučem dobro, kod njeg svega ima. Evo, pitate mišljenje o šmrku, zna njega Mirza Hatić. Pa Bulan Aha. Šmrk je meni komšija, Bulan je čovjek tu, svaki dan čovjek tu. Kako će meni ja imat mišljenje čovjeku, čovjek odrastao ja uz tog čovjeka. Pa još